Ovan i umetnost prvog koraka. Kažu da je najteže započeti, ali za ovna to nikad nije problem. Dok mi još u glavi vagamo prednosti i mane, ovan je već napravio 3 poteza unapred i zapalio vatru koja pokreće sve oko njega. Njegova snaga je u početku, u onom trenutku kada niko nema hrabrosti da krene, a on se već bacio u vodu pa makar i ne znao da li je hladna. Ovan ne pita šta ako pogrešim. Njega vodi onaj unutrašnji glas koji kaže šta ako nikad ne pokušam. I zato su ovnovi pioniri, ljudi od akcije, oni koji ruše zidove i otvaraju vrata drugima. Ali u toj brzini krije se i njegova ranjivost, jer kad se udari u zid, zaboli jače nego kod drugih. Ovan ume da plane, da se razočara, da izgubi strpljenje. Ipak, upravo tu leži njegova lepota. On nikad ne ostaje na zemlji. Uvek se diže još jači, još odlučniji. Možda bi svet bio previše tih i spor da nema ovnova. Oni nas uče da je prvi korak uvek vredan rizika, jer bez njega ne postoji ni drugi, ni treći. Pišite u komentarima kako vam se svideo ovaj tekst o ovnu. Vaš astrolog i ja.